Pucala sam i stoje na šipci. Dobro. Radiš list. Tiše, izašla si iz prošle zadruge, Mićo. I plakala za Sanjom. I sutradan posle finala si posavetovana da oženiš Anitu. I da bude vaša prva gej svadba. Ko je tu koga uplao? Nisam plakala za Sanju. Plakala sam ovde da kad je bilo ono situacija za svadbu. Za svadbu, to. Da, kad je za svadbu bilo to, da. Posavetovana, ne. Sama sam donela odluku i to je to. Znači, nisi... Kaže, izašla si iz prošle zadruge i plakala za Sanju. Ovde sam plakala, na polju ne. Ovde kad je bilo ono za svadbu. Ti si bio, ne, ko je bio? Ko mi je rekao za svadbu? Da se Sanja udala. Da, da se udala i to, da. Da, to je bila fora Sanja. Pa to, to. To je bilo, ono, na rođendan moj, na taj dan i to, ovaj, kako se zove, kad su mi uneli tu informaciju, to je bilo, a napolju me niko nije posavetovao, sama sam, kao što znaš, sama sam, ono, i prvo je bila ta sprdnja kroz taj live, posle sam sama odlučila, to, to je to. Niko ne može mene da posavetuje da uradim nešto što neću i ne želim ili bilo šta. Sama sam odlučila. Šta, ko je? Ko je tebe savjetovao? Niko me nije savjetovao. Pa onda kažeš nikome nije savjet, zato što ja sad tumbam po glavi, druže. To sam i rekla, da ne može niko da me posavetuje, da me niko nije savjetovao. Anita, je li istina ovo? Da je plakala za Sanjom, a sutradan posle finala, kada je posavetovana da tebe oženi, da to bude prva gej svadba? Pa nešto smo pričali na tu temu, ali ne baš tako. Ja sam pričala, ona je rekla da je mesec dana pred kraj počela se zaljubljati, da se zaljubila, bla, bla, ali mesec dana pred kraj je plakala zato što se Sanju udala, zato što voli Sanju. Onda izlazi odavde, nije ozvaničila vezu sa mnom, odlazi sa Tamarom i Erminom i sutra dan se vraća i... Kako nismo ozvaničili vezu ti i ja? Ti si ispala pre mene. I došla sutradan kod tebe. Čekaj, evo saslušaj me. Izlazi, odlazi sa Tamarom i Erminom, vraća se sutra po mene i ozvaniče vezu. Znači, sto čuda tu može da se desi. Aj, mislim da je Ujna Canja napravila svadbu. Jer su se nalazili i prepucavali, e, lepa ti devojka i čestam na svadbi. Na svadbi i lep ti je dečko, čestam na tako neke gluposti. Tako da sva što se tu nešto izrašao. Znači, zbog marketinga Ujna Canja, okej, dobro. Ona njoj je rekla, lep ti je dečko, čestam na svadbi, ovo njoj je lepa ti je devojka i to je to. Ukapirala sam, posavetovana sam od strane nekog da budem prva lezbijka koja je napravila gej svadbu, da to iskoristim zarad marketinga, a terala sam Ujna Canja. Tako piše. Znači, sve to. Sve sam to uradila. Okej. Bravo za mene. Okej. Pitanje za Bokija. Za Bokija. Ajde, ajde, Bokija. Trpi, trpi malo. Ajde, Čkode. Aha, mislim se me neko zove. Ajde, malo da se slavim. Kaže, a Boki, mi narod smo ti poslali poklone. Vidimo, ne gadiš se da nosiš i da jedeš. E, bravo. Pa taj narod što je napisao, to mi nije sigurno postao. To ne bi prebacilo. Hvala lepo, dođe ja prijatno rešim. Pa, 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 pa. Vanzemalj, ako su to neki vanzemalj. Nije to. Narodi nisu životinje. Pa naravno je narod. Isti taj narod gleda, isti taj narod glasa svake nedelje, svakog dana. Isti taj narod postavlja pitanja. Ja se izvinjam svoje podršci što im ne naručujem šta mi treba. Stvarno mi ništa ne treba, sve uslove ovde imam, tako da ne moram da poručujem ništa. Sve imam, sve ovde su mi pružili, tako da hvala vam lepo. Reši lešnica, lagana. Ja da pozdravim Neviđenu armiju još jednom. Što mi je najveće kad kažu kao mi se sladimo ovo ono, a oni sa svakom našem negativnom pitanju slade. Zašto što vi nas prozivate? Zato što vi budete uhvaćeni u laži i zato što govorite ovde neistinu. Pa vas taj narod koji pljuje demon, pljujete demon. Čuda me! Samo da ovaj... Dva drugara, dobra. Da, što da ne, pa ti još i mi drugara. I ti ja i ti smo bili drugari. Čekaj, Masala, samo drago mi je što nemam kompleks da nosim istu uniformu kao oni. Ja komplekse nemam, oni su pokazali čim su mene vidjeli u istoj uniformi. Naravno, nećemo sa tom da nosim istu. To govori o vama, ja problem s tim nemam. Ako nećeš da nosiš, daj, nosit ćemo mi međusobno drugari. Da, evo mi ćemo da se međusobno. Ako ti već toliko smijeta, daću Mići kao trećem članu vaše veze tu uniformu. Eto može. Eto, da budete trio, fantastiko. E, tako. E, može. Mi ćemo je porodica. Mi ne naručujemo ništa, nas narod obožava tako da šalju i napred, želimo drugima. Ja sam tačko na vezu odmah.
ona daje taj dio. Podelili smo svima, čak i dušmanima. Bravo! I onda ovako da... Onda ovako da... Tako je. Moguće, ja sam što... Ja dajem i ovima s kojim ne pričamo. Okej, pitanje za Ritu. Ko te te? Čekaj da pređemo na drugu stranu, tamo sam navikla da stoji. Od početka nisi mislila da je pametno da se udaš za matoru. Zašto si ipak pristala? Pa ne da nisam mislila da je pametno. Ja sam to shvatila ovdje da sam pogrešila, da mi ništa od toga nije trebalo. Tako da ja sam donosila odluke za koje sam mislila su ispravne u tom trenutku. Danas sam je rekla da sada iz ove perspektive smatram da to nije trebalo da se desi tako da mi je ishitrena odluka, tako da sve sam radila po osjećaju. Kako sam osjećala, tako sam i radila. Ali sad smatram da sam pogrešila i da mi to nije trebalo za sto života. I da ti to najveća životna greša? Da. Matora? Ajde, što ja ispaštam zbog toga i trebam da ispaštam, ali moja porodica nije zaslužila. Volim ovako kad se ovaj... Anđelo je malo pre rekao da smo uhvaćeni u laži, pa evo malo vas mi da uhvatimo u laži, pošto ne možemo za penis, pošto niste baš nešto tu dobri, dobrostojeći. Evo ovaj, kako se zove, ali možete vi za slonovo uvo, ali kad smo kod toga, da, Anita je rekla da je i tada osjetila da radi neispravnu stvar i da je već tada znala da će brak biti osuđen na propasti na sve, tako da je demantujem, ne ovo danas što je pričala, nego je znala i osjećala već tada, to baš zbog toga što me je varala jebote. Normalno da je znala. Tako da, ova priča pa može da prođe. Znaš, kome može ovo da stane ovako i da prođe i da kaže da, ja sam to mislila ovdje kad sam došla zbog reče koju izgovorila riba, ono, rekla pre tri dana, da, osjetila sam tada, znala sam, varala sam je, nisam htjela da dam zavet i ostale stvari. Uhvaćeni ste u laži. Ja ne lažem. Ne mora niko. Evo, ne morate ni vi meni. Ne morate ni vi meni, ne verujem ja vama. Sam to kaže da je skandalično. Ali Mičko, ali ja ne razumem što se ti više potresaš od nas. Imamo pravo. Evo meni. Pomažem tebi da kažem. Da te izvede na pravi put. A gledaj ovo, oni njihovu istinu, oni pričaju svoje mišljenje, ja pričam svoje. Što je problem tu? I vidi se ko ove narod, ja pričam o narodu dok počnemo. Milane, jedini argument, Aniti i Anđelo, narod vidi sve. Znači sad zbog toga što njihova podrška, ili ti možda u ovom trenutku većina naroda, misli sada tako i stiže vam ovakva pitanja, ja trebam da verujem narodu, a ne sebi. Mi smo zbog naroda ovdje. Šta me boli kurac za narod, jebote? Ja mislim što ja mislim, ne mora da mislim. Da verujete sebi. Ej, čekaj, Bojana, stani, brate, mili. Vi jeste za takvo mišljenje, za ta verovanja. Ali čekaj, brate, tebi kaže, čekaj, Bojana, tebi kaže podrška s kim da se družiš. Niste za drugačije. Tebi podrška kaže, lepo. Mi se nije za kim i ne družiš. Ja to nisam u životu videla. Sad je slađa da juče bila Aneli i Milana najbolji. Tebi je podrška slala pa Filićić u duksevima, u rokavima. Da, u kafi. Ti slušala podršku matora. Tebi je znala podrške! Ja nisam slušala! Milane! Mićo, što lažeš sada? Ja slušala! Ja slušala! Ja predala papire! Ja predala! Ne, nije istina! Ja predala papire! Ne, nije istina! Ja predala papire! Ubačeni papirići u rukave od dukseva. I Ermina i ja odjeli na kampiju. Kad ste čitali sve? Pročitali odjel Ermina dala. Šta? Odma Ermina otišla, uzela iz Sanjinog duksa, ukrala i odnela. Da, puši ga! Puši ga! Jer je Sanja tada! Puši ga! Angelito, tad je bila cela ona situacija. Idemo narodu, hranite mi jednu. Ona je optuživala da jedno njoj Ermina priča, da je drugo s tim pisma. Pa su tražile da uporede pisma koje su stigla u duksu za Sanju i za nju. Tako da, što si čitala to ako ti smeta podrška? Zašto ste čitali to?
Pa, nismo u dukserima. Znaš kako? A opet, znaš kako ste mogli da znate da će sići u duksu ako nisi to isplanirala sa svojom podrškom, matora? Al smo ljuti. E, moja ti. E, moja ti. E, moja ti. E, moja ti, Anđela, ja da ti kažem nešto. Ja se svojom podrškom nisam mogla da radi. E, moja ti, Anđela. Na koji način da bi bilo za ovdje? Kako je glup? Volim ga što priča ovako. Tvoja podrška ima pravo da napiše šta hoće. Zato što si glup. Ali ti si znala da će ti u rukavima biti papirići. Ali sad nije se vadiš, ima stand-up show. Nije bio voditelj, ne, sad ću da ti kažem istinu, majmune. Istina je da si... Milošević je bio voditelj. Istina je da su papirići i poruke pa bilo u rukavima. Pusti me, kurčiću mali, to da se za... Šta nije je? Milošević, zato što se dereš ko konj i ne dozvoljavaš mi da ti odgovorim. Kako eto zbog toga. Možda ovi tvoji ne znaju ovdje. Jel znate da je mator od podrške dobijala papirići u dupsevima i rukavima? Jel se znali za to? Naravno da jesam. Ali si me sjebo. Naravno da jesam. A sad ćemo mi tebe da vjerujemo. Milan Milošević, gospodin novinar je bio voditelj. Dobija i odgađa se na suđenjima i šta pa na sve šta treba da se zna. Rekao meni Isai, alo, čivalo, ormuska. Kada e, rekao, ovu, kada je rekao meni Isai, zamijenite dukseve, tvoj je plavi, njen je crveni. U tom trenutku je sevno papirić, gdje smo Anita, ova bre Anita me pa ne pročita pogrešno. Sanja i ja videle, tačnije mi smo tad bili u svađi jer se ona muvala sa tobom. Šta se dešava? Ona je sakrila taj papirić, ja sam rekla Ermini da išli smo, pročitali smo, ukrale smo od Sanje papirić, pročitali i njen papirić. Što? Na kraju je bilo pitanje novinara gdje smo došli do toga da je Sanja ušla naknadno gdje je pisalo u papirićima da su sve dogovarale sa njenom mamom. Tako da možeš da ga pušiš. Šta će papirić u tvojom ja ruku? Ne znam za to! Zbog toga je Sanja kažena, a ne ja. Čekaj, ja ne znam za to, znam sad kadicu koju je uvijek išampa na papiru, šta treba ona da zna. Papir uvidu dokumenta, ona sazna sve informacije iz spoljnog svijeta kad ode na suđenje. Opa. Tako da ja to znam i to je trebalo da bude u mom slučaju kad ja idem na suđenje, a sva sreća vam je njena advokatica nije bila advokatica. To je bio dogovor da će ta advokatica tijena sredeni ištampa na papirićima. Tako je bilo uvidu dokumenta da će da informacije da mi da, nije mi ona advokatica. Evo ovako, pošto si sad ispričala to, pošto hoćeš da vučeš kazu na mene, svaki put kad sam bila izvođena odavde na suđenje, bio je tu i Marko Đedović. Svaki put kad je advokatica ja meni ona samo sekund kurnetino raspala koja hoćete Kvarnjakovići da mi napakujete kazne, svaki put je reporterka bila pored nas. Jedino što nas je advokatica pitala, da li vam nešto treba da vam pošalju od stvari. To je sve. Nikad mi nije davala osim papira za razvod koji je pre toga videla reporterka, a Miljana šepala tako da možeš da ga pušiš i da ga ja duraš, pošto si kvarna kurvetino raspala. To je bio dogovor ajde za mene kad sam ja trebala da idem na suđenje. Ako se nešto desi da će ti na meni da ištampa, uvijek do komenta da pročitam to sve što treba. Evo, sad ću, sad ću ti reći zbog čega je laž. Zato što ti nisi imala advokata kad si išla sa Aleksejem pa na suđenje. Zvali smo Tijanu da bude Tijana i Tijana je trebala da im bude advokat. I Tijana se nije ni videla sa tobom, nego je poslala pismo, tamo mailom je poslala, jer ona ni nema tvoje punomoće i nikad nije ni imala. Laž. Nego je ne, nije laž. Laž. Nego zakazano je poslala, drugo suđenje gdje je trebala da dođe. Ne, nego je poslala. Auto da će da mi dati da pročitam dokumente, da pročitam informacije. Lažeš. Poslat je mail, to može moja advokatica da vidi, sudu jer nije imala punomoće. A Nitino poslala je mail da se odloži suđenje, poslije toga je bila svađa i ti si išla sa svojim advokatom. Koji ti je ali dao ja kažem, informacije, je trebala jedina, da mi bude, a nije bila. Jedina istina, kurvo, raspala jeste da ja je tvoja mama unela informacije zato što si kvarna i zato što si ološ. Tebi je mama na suđenju unela informacije, ti si se videla s advokatom koji ti je preno informacije, ti si mi je nagovorila da idem na kapiju, da se svađam sa produkcijom, da nisu bili prema tebi dobri, da ti nisu dali da staneš na pumpu, da jedeš i da piješ. Ti si mi rekla da se da Marku Đedoviću ne govorimo neke stvari, zato što nas druka na intervju, ti si mi rekla da ti je mama rekla da su Sandra Rešić čeka Ivane i Ana Spasović protiv mene, ti si pričala
pričala sa mamom, ti si mi rekla da ti nisu dali da daš mami advokata, ti si mi rekla da ti je tražila 300.000 za brata Slavi, plati prvu ratu, ti si mi rekla sve šta ti je majka pričala na suđenju i jedina osoba koja je na suđenju ima informacije je Anita koja je došla posle suđenja i meni pretila ovdje. Tako da možeš da ga pušiš. E tako, jedina osoba koja treba bude kažena si ti. Pitanje za Miljanu Kulić. Miljana, dobroveče. Na koga se ložiš? Na Bebicu, na Zolu ili na Darija? Na sve. Na bilo koga. Da, odgovoriš da ti slušaš mi. Ozbiljno ti kažem. Baš tako kako su poređali. Gledoci. Znači, Bebica, Zola pa Darija. Da.